Iako bi o tržištu trebalo sve da zna, pa je zato na vreme obezbedio majstore za krečenje stana, a dobro zna i kako spoljni faktori utiču na razne ekonomije, pa i našu, ipak ta bolna tranzicija na kojoj je i doktorirao davnih dana nije kriva za posao koji nije završen. Pao je sneg. Tako je profesor Miodrag Zec postao još jedna žrtva nepredviđenih okolnosti i naopake stvarnosti. Ipak, tvrdi da mu je za dopisivanje sa gradskim ocima zbog jedne roštiljđinice u komšiluku trebalo mnogo više vremena nego za doktorat i da je u Srbiji najteži razvod onaj od Telekoma. Zato, kako kaže, ne može baš uvek da nas gleda, pa je za mesto susreta izabrao spomenik pobedniku. Kaže, to je barem lako. Za pobednika svako može da se proglasi, a od toga može i da se dobro živi, bez obzira na ekonomske prilike. Mene zanima tačka i zanima me pobednik. Da, u svakom smislu te reči. Ne, ne, evo, može odvoz ima, šta ima veze? Možemo. Pa nema veze. Jesmo počeli? E sad ja pitam, jesmo počeli? Da. Inače, tako počne to kod nas. Aha, ma dobro, dobro, ti je to neka mekša forma. Mekša? Da, okej. Okay. Moćemo mekšu formu. Pa ne, ne, kako hoćeš ti, ja sam došao... Na kom jeziku i kako mekše ili tvrđe zvuči kad kaže čovjek pobednik? Pa ne, ne, ova tačka je mnogostruko važna za Srbije, često ljudi ne znaju to. Mm-hmm. Ne samo zbog sudbine da su ga gospođa ovde stavljala, ovo je zbog što kažu vizuelne asocijacije, nego je prosto, ovo je pupak Beograda. Mm-hmm. Srbi kao narod su jedino uspjeli da osvoje ovu svetu tačku i to će verovatno trajati. Sve te prestolnice su se menjale dok nismo došli do granice. I zašto je ona važna? Zato što je nastalo u Prvom svjetskom ratu, kad je to je posljednji rat gdje su Srbi bili ujedinjeni. Mm-hmm. I to je posljednji rat koji smo mi dobili. I dobili smo proizvod koji nas je na kraju koštao za sudbine Jugoslavije. Ali prosto tu nije bilo podela i onda je to i pretvoreno mit u herojstvo i tako dalje. Onda je došao taj kralj Aleksandar koji je teo da pravi gradove po ugledu na Francusku. A svaki francuski grad ima nešto što Beograd ima delimično samo ovde. To je ima tačku koja se obično, to je obično katedrala posvećena Majci Božijoj, Bogorodici i recimo najviši gradovi na svijetu su francuski, Lyon recimo. Ti kad dođeš do Bogorodice, ti sve vidiš čaršiju. U Marselju isto tako. U Parizu je napravio Sakrker za to. Mi na kraju te tačke nemamo. Ta tačka je ovo. Ovo što se tamo vidi, jer tako da. To je napravljeno da bude tačka osmatračica Beograda. Ja želim sve najbolje tome koje je to napravio, ali ne vjerujem da će narod gore penjati da to gleda. Ono što bi ja predložio i što mislim da je bilo smisla, ja sam nesuđeni urbanista. Znači, ti imaš stvarno nesuđeni urbanista? Pa nesuđeni, jer ja strašno volim. Ja mislim da je priča u urbanizmu, to je kao negovana žena. Mm. Imate gradove koji su negovani, imate gradove koji su tako oblačiš šta stigneš i ne kupaš se. Beograd nije negovani grad, negovani su francuski gradovi da ti domisliš prostor u kome ti se udobno osjećaš. I ti imaš dva modaliteta. Jedni su gradovi ekstraverti koji se pokažu do šljaku, a jedni su introverti, to su azijski gradovi. Ti kad vidiš, recimo, najviši zgrada na svijetu, džamiju Kordobi, ona je spolja kao tvrđava, ona je unutra raskošna. Da, da. Orientalne kuće su unutra raskošne, spolja su one zazidani i tako dalje. A ovo je bio pokušaj da dođe Evropa na ovu tačku gdje se sastavi Sava i Dunav i da se napravi nešto po ugledu na Francusku. I on je počeo čovjek da pravi. Svi spomenici iz Prvog svjetskog rata, sva sela, svi spomenici. To mnogo liči na Severnu Francusku gdje je bilo veliki žrtav u Drugom svjetskom ratu. Ono što bi ja volio da iz ovoga svega, što sam ja čak jednom i rekao, mi nemamo tačku odakle ćemo osmotriti taj pupak Beograda. Nema. Ti ne vidiš kad stojiš baš na njemu, možemo li se slikati? Kako si ga spobedio? Neko leži ovdje, ja vidim ljudi čuče, gledaju gore, ne mogu se uslikati uopšte. Znači, a to je najprepoznatljivija stvar. Ja bih predložio, pošto smo mi veliki prijatelji sa Kinezima i pošto neko hoće da pravi ovu gondolu, ja im molim da to ne rade, to će ličiti ko Aleksinački rudnici.
to prvo će pokvariti se, zarđat će, mlad će vetar, ničemu to neće služiti, nezavisno što će narušiti i što je to protiv ideje. Pošto sam prijatelj sa Kinezima, čelični, tako je. A Kinezi, ja sam putovao dosta po Kini, oni su majstori za takozvane staklene mostove. Dobro. Da odavde, od ove tačke, se napravi jedan uzak 3-4 metra širok stakleni most i da gore ima jedan luk. Dobro. Da simbolizuje da ti ulaziš u grad, moraš imati kapiju. Evo recimo ono tamo na zapadu, to su kapije. Da, kogod dođe, znači došao sam negde. To je jedina kapija Beograda, nema Ozrenjana, nema Osmedreva, ti ulaziš u haos. Znači grad ima kapije. Da se napravi tu jedan lepi most koji će biti providan, koji će skoro neće vidjeti, simbolizovat će ulazak u luku Beograd, a gore da bude luk koji osvetljavamo u trobojci da piše ovdje se ljube Šumadija i Panonija. Jer mi guraj prema severu, gubajući jug, mi smo došli do tačke da se zagrlimo. I sad Beograd je to može da simbolizuje. Da simbolizuje ovo deo gdje je stara neka Srbija, dok je došao i Lazarević, ili tako? Da ono tamo, to je Novi Beograd, to je komunistička stvar. Dakle. Svaka vlast pravi sebi centar. Dakle. I oni su napravili to i to je dobro rešeno. Nama fali treća stvar. A čekaj, Banatska... ovo ti je sad, ma, ovo ti je ove vlasti sad. Pa ne, jeste, ali ona se uklinjava u Savu Malu. To je tipičan primjer da je velika vlast, a zauzima Savu Malu. Treba zauzeti što već. čekaj, dobro, ovo mi se sviđa, to mi se sviđa, dobro. Sljedeća stvar koja fali u tom kolaču, to je Banatska strana. Znači, svi gradovi koji su osmišljeni, koji simbolizuju nešto, oni moraju, kad šestar udariš ovu tačku, tako je, da opišeš pun krug. To su idealni gradovi. To je jedna simetrija, kao što je Leonardo rekao, kako izgleda lep čovjek. Tako je. Koliko ruke, koliko noge, koliko... vitruvijski čovjek. E tako i grad. Njemu fali ova Banatska strana i Banat je nešto posebno. To jeste Austrija, ali to je neka druga Austrija. Čekaj, ali vidi, sve si lijepo ispričao i stvarno mi se sve sviđa, posebno sa tom trobojkom i sve, ali ti znaš kako kod nas sada ide. Mora negdje da stoji i kineski potpis. Ma nek stoji gdje hoće. Taj most bi bio lepa, da ne kaže onaj kad dođe, šta se vidi lepo, Beograd, vidio sam ljude. Kad ovi kažu šta da pokaže, lep je narod. Pa okej, to je zaista tačno. A je li jesmo mi dobar narod? To što smo lep, to je u redu. U stvari, kakav smo narod? Evo, ti imaš napismeno da si veliko Srbin i desnica, građanska. Dobro, to sam dobio. Antikomunista, znači imaš napismeno. Nisam, ali ja to sve nisam bio. Nego ja sam se malo šalio sa vlastima, a oni su toliko emocionalno, što kažu, temperamentni, da oni benignu šalu i tako dalje. Prosto, ja se nisam bojao, ko što se bojim ni sada. Ja sam znao da su mi na časove dolazili ovi da me prisluškuju, pa da imam ja dosije i haha, koliki hoćeš. I šta pišem? O, piše svašta. Mene je interesalo ko je i onda sam ja to provalio, ali onda se jedan je iz Sarajeva, čovjek iz Nemačke, došao u posjed pristupni listova za DB. Pristupni listova. Bože. Ima, ne znate za tu knjigu? Ne, stvarno ne znam. No to ima Čuvari Jugoslavije u četiri knjige. Ja da, znam, to sam čula. Pa u četiri knjige. Muslimani imaju dve knjige, pošto su oni najbrojniji most. Srbi jednu i ovi Hrvati jednu. I tamo ja sam vidio, piše Boro M. Tako dalje, da sad ga ja ne ofiram, možda i umro. On je recimo bio zadužen. Piše, zadužen za praćenje neprijateljske delatnosti Zeca Miodraga. Nikak ja neprijateljske delatnosti nisam imao. Ja sam samo imao osjećaj slobode koji imam i dan danas i to ne dam. A kasnije ja nisam to potencirao i ljudi su od toga napravili karijeru. E, to sam tjela da nisam. Pa nisam zato što ja imam zapisnike studenta koji su mene brali. Ja sam se spasio, to je godinu dana bilo posle Šešelja, da ne, oni su nas pritvorili da nas sude. Pa neki čovjek koji je umro, nesretnik, njega su pridudalo ni ništa ni laju protiv režima. Nas dvojica jesmo malo. Nego ne možeš suditi, ono moraš imati organ za ono neprijateljsku grupu. Čovjek umro posle i poludio, mislim, od straha. On ništa nije kriv. Ja sam malo i kriv u smislu što sam ja onako vrlo, sa puno emocija se obraćao na neke javne događaje. Da, imam utisak da si to tebi tako si rođen, jel? Ma to, da, tako, pa ja, dan, ja, danas, tako pa ja od ljubavi tako... prema njih, ja da mi nije ni stalo do Srbije, ja ne bih ni govorio. Ja sam u to uvrena potpuno. Ja, apsolutno, ali međutim, i sad oni mene prisluškuju. Ja to znam, jedan koji je samo išao u osnovnu školu, on je nadležan da mene, i stalo preti da ću uhapsi. Ja kažem, nemaš ti mene da uhapsiš. Nikako, prvo ja ne prodajem ocene, studenti me vole, ne uzimam mi to. Majka bila partizan, otac jeste bio antikomunista i bio ratni zarobljenik, ali mama ima
Srećom, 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 ona je spasla. Ne, ne, naša rodbina je stradala. Najveći zločin pojedinačni je učinjen nad mojom familijom u Bosni i Hercegovini. Film ovaj, Deca Dijane Budisavljević, što je snimila ova, ne ovaj, ne ja, od četiri čoveka koje svedoče, jedan je ti moj brat od ujaka, 12 ljudi ubijeno za jedan dan. I ja rekao, ne mogu oni meni ništa, ja sam iz te baze, što na kraju nisu ni mogli. Ali šta je mene spasilo? Pa spasilo me kad je došao jedan student koji je musliman koji je padao kod mene 9 puta. Ja ga stalo pitao, što ti čovječe izlaziš ne uči. Nije spremi čovječe. Pa ne, ovo kaže. Pa, recimo, Zoran Panović bio moj student pao kod mene. Kako možeš? Pa pita ga. Pa kako zato? Pa zato što... Pa osoba koja meni sad vodi kanal pro bono, aha, ona je najbolji student generacije Filozofskog fakulteta. Završila matematičku gimnaziju dva fakulteta i ona vodi ovaj moj YouTube kanal. On je jedinu sedmicu dobila kod mene. To gde će ti duša čovječe? Pa što duša? Ja sam... Pa kakvi si to čovjek? Pa nisam, nego... Ne, i sad on pada, taj musliman. Ja pitao, što čovječe dolaziš? Ma kaže, bila profesore, pa volim ja se s vama ispričati kod ovih papara položiti ovih drugih profesora. I došlo je sada da mene ganjaju, pa studentski forum poče da izbace, pa komisije iz Sarajeva, pa ovo, pa ono, pa sve. I sad dolazi čovjek četvrte godine, on, i on dolazi i priča ovo. Kaže, bila, ja sam političko, a priča baš tako kao što pričali tad bosanski muslimani. Političku sam, kaže, polagao 9 puta, ali boljeg čovjeka od zjeke ne ima. Kaže, ovaj jedan, šta ti njima radiš? Pa ja i ne lažem. Kad me neko pita nešto, a bilo je ovo počeo nacionalizam od 70. godine i tako dalje, a ja taj nešto putao dosta po Aziji, pa u Iranu, pa u Uzbekistanu, pa to. A svi su sad odali religiji kao što su odali ovi Srbi u ovom zadnjem ratu. Ovi koji su palili crkve sad i prave. Mm. Ja kažem, ljudi, morate taj arapski učiti, jer to je službeni jezik. Ne, neće Allah da čuje, ne može on razumjeti. Ne ume, ne razume. Pa ne razume, jer je pa nije bilo zabranjeno Kur'an prevoditi. Znam. Pa da, kao što katolička crkva nije dala da ti to skine sa latinskog. Pa šta će pop raditi, on tebe vodi kroz to. Tako je. Ne ovako kao što sam ja. Pa možda nam zato ide tako. Da. I to je mene onda spaslo i desilo se još nešto u Bosni, povatao s neku drugu grupu. Prosto Bosna ide ciklično. Prvo Srbe, pa Hrvate, pa Muslimani, onda tako krug. Sve po ključu. I zavisi kad naletiš, ko Berma. Ove godine Srbi. ko Berma, pa da. Pa ne, to je tako. E, znači, sad se vraćamo na Beograd. Zašto je Beograd važan? Pa zato što je jedina tačka koja već dugo traje i što ima tragove zaista velikih civilizacija. Ovde ima. Tragove Rima, što je važno. Pa sve velike crkve i u Parizu su na rimskim temeljima pravljene. Znači, mi pripadamo toj civilizaciji. Ima veliki tragovi Osmanske imperije koja je velika. Ovdje je predata vlast od najvećeg turskog sultana, njegovom sinu Selimu III. To se desilo vjerojatno ovdje, ali sad ne znam gdje je stajao kad je došao ovaj Carigrad. Znači, imaš jedan grad koji ima nešto što nije baš bez veze. Mm-hmm. Nije to sada, šta ja znam, jer grad mora imati konekciju sa istorijom. Ne možeš ti napraviti grad voljom. To je radio Brazilije, pa neće niko da ide. Mm-hmm. Neće niko da ide. To je uradila Burma, pa neće niko da ide. Znači, njega vreme pravi. E, Beograd je najduža tačka za koju mi znamo da ima neke veze sa nama. I tu je vinčanska civilizacija koja je na kraju pretvorena u deponiju. Tako je, jeste. A to je strašno važna tačka. To samo pokazuje... Znači ti... dobro, a šta to pokazuje? Pa pokazuje... Jel to pokazuje? Jel onda mi kad se pitamo pa šta mi tako jednu, živimo... Jednu veliku onda... stvar pokazuje, kad ti god postaviš kapitalno pitanje na fakultetu, na univerzitetu, u politici, u biznisu i tako dalje, pa ja to kritikujem, ne mogu ni reći da ja nisam u pravu. Jer ja to govorim neutralno, ja ne prodajem nikom nikakvu robu. Ništa ja ne prodajem. Ne kaže, jeste to tako, ali šta ćemo sad, sutra? Sutra nećemo ništa. I mi stalno, mi se podešavamo preko sutra i mi smo izgubili trajektoriju. I mi što brže idemo, sve smo mi dalje od cilja, kao nacija i kao određena politička garnitura. Mi se zato vrtimo u krug. Mi poslije 200 godina imamo ista pitanja. Ista pitanja. E sad ono, ajde, pitaj. Ćemo da se okrenemo. Da, znači, most da dođe ovdje na dobro, čošak, molim te, to mi je važno. Jer ja sam to sugerisao njima više puta. Kome? Pa vlastima sam sugerisio. A kojim vlastima si sugerisio? Pa kad me ovako neko sretne pa me pita, pa je a bila toga? Pa je bila rasprava neka u urbanističkom planu jedan put, pa su me zvali slučajno ove stare akademike da mi kao
kažemo nešto, pa sam ja rekao, vidiš ti ovo, molim vas, slikajte ovo. Zamislite vi Duga gore, grli se Šumadija i Panonija. Stakleno, penzioneri idu džabe, slikaju se. Ako nekome, pa ti nemaš na kraju, ti lepi mostovi možda služe ponekad i za skakanje. Kad ne znaš šta ćeš. Pa ne, jesi ti videla po Kini šta oni rade? Videla sam. Ma to je ludilo. Ja kad sam se popio u Šangaju, ja nisam smeo na to staklo da izađe. Neko ide, neko vrišti. A pošto smo mi zaista prijatelji sa Kinezima, možda džabe daju most. Možda? Možda džabe. A je li ima to sad u svetu za džabe? Bilo šta? Pa ja mislim da naša vlast je toliko omiljena da ona skoro ništa i ne plaća. Plaćamo mi. Koliko ja znam. Neko mora. Aj sad vi, sad iz opozicije. Pa zamislite ko ja... Ne, ja sam sa tajkunskih medija. Ne. Zamislite šta je došla, do šta je doživla Srbija da ja branim vlast od vas opozicije. Jel ovo ima negdje? Pa to stvarno. Pa je ovo naopako, nego da prvo mi odgovoriš samo na ovo pitanje. Dakle, jel bilo nekad... Najozbiljnije, je li bilo nekad da smo mogli da stanemo na noge i na zdravu? Pa mogli smo. To je taj period. To je taj period velikoga, velikoga napona, taj nesretni početak veka. Tad su ljudi dolazili iz čitavog sveta u Srbiji i Balkan. Srbija je preživjela katastrofu Prvog svjetskog rata jer je bila uz Ameriku najveće imigracijno područje Evrope. Međutim, sada je Srbija postala emigracijom. Sad je najteži period Srbije. Umjesto infuzije, mi imamo krvoliptanje, a izvori su naši presušli. I Una, i Krka, i Kupa, i Crna Gora, i Miljacka, i sve presušlo. I sad smo mi ovdje, penjimo se jednim drugima na glavu, i jadikujemo i junačimo se. Ja neću da učim se u tome, ja sad treba da idem nešto za Republiku Srpsku i Sarajevo. Ja kažem, ljudi, šta mi pričam, mi smo ovdje. Za Kosovo neki dan, važni ljudi. Treba ulagati, ne treba ulagati. Treba ulagati one koji tamo hoće da žive. Treba svakom seljaku na Kosovo dati dve vrhunske krave i dogodne vidjeti ima dvoje teladi, pa ko ima dvoje telada nije prodao, još dvoje. Seljaci čuvaju zemlju. Seljaci. Jel bi bio predsjednik ili gradonačelnik? Ja? Mm-hmm. Ma nisam ja ni zašto. Ja sam, ajde, nemoj sam. Ja sam za odstrel. Ne bi ja bio. Ne bi. Zašto? Mislim, zašto se nikada nisi operativno uhvatio nečega? Pa to ti stalno prebacuju. Pa nije prebacuju. Ja kažem ljudima... Pa dosta nam je ovi što mudruju, sve znaju, mudru. A onda kad kažu ajde ti, a on kao... Pa ja sam na to pitanje mogu odgovoriti za sljedeće, kao što je Uman Skerić rekao. Ja nisam kokoš da nosim jaja, ali znam šta je muća. Znači, ti ne možeš da vidiš, ti kad si na vlasti, ti ne možeš da vidiš. Čovjek zadnji saznaje da ga žena vara, ili obrnuto, žena da je muž vara. Znači, treba nešto što se zove javnost, nešto što je neutralno posmatranje. Ti kad dođeš na vlast, imaš miopiju. Pogotovo ako budeš dugo na vlasti. Ti pojma nemaš kako je realno stanje. Zato su postojele dvorske lude, nisu oni bile lude. Postoje neko ko sme da kaže nešto kralju. I u demokratiji nemaš tu mogućnost jedan kanal. Prosto ja kažem, ljudi, nemojte to raditi, hipotetički. Pa stavi ovo, ja sam gledao te kalatrava, recimo, možeš napraviš taj most. Jer ti imaš problem grada koji se ne može vidjeti. Mm-hmm. A ima samo, recimo, to je Dublin. Mm-hmm. I oni su, to je verovatno već vidio to, oni su nabili jedan veliki toraj na cijel grada da znaš gdje je centar, je sve ravno. Da. A najljepše su stvari ti mostovi i ti kejovi. E sad ti ovdje kej toliko su uzio, recimo, u Beogradu vodi, da je na metar se narod stero, pustio si pse, bicikliste, rolere, glovo, dostavu. Ti ne možeš proći. Ali znači, ekonomija, zašto tebi oni, treba ja, da ja sam govorio, pa imate komunistički levu stranu Save. E. A grad je, simetrija je lepa. Ti si samo trebao da pratiš desnu stranu i da napraviš jedan koridor i da naprave ulicu od šest traka od Ada Huje do Pančevačkog mosta, da napraviš jedan unutrašnju dijagonalu. Čekaj, ti sad sebe stvarno kandiduješ za nekog urbanistu sutra? Mislim, ko zna, pa možda, ne kandiduje... možda ovo sve bude jedna nekako... Ja govorim, ja sam o svom trošku išao to da vidim. Ja razumijem filozofiju grada. Ti kad se krećeš po, recimo, Torinu, to su simboli. Ti kad dođeš u Washington, koji su Francuzi projekti, svaka tačka je osmišljena gdje
stavljena na koridor nacionalni. A je li onda to ima veze i sa tim mislima? Znači, kad si negde uređen, onda i misliš uređen. Pa normalno, ti imaš Francusku, ne moraš znati ni reč Francusko. Ti tačno može svako da pogodi koja je opština. Hotel de Ville, od sela do Pariza. Možeš da pogodiš železničku stanicu, gde je ona mesto i kako ona fizički izgleda. Kod nas ne možeš da pogodiš zato što se ona menja malo malo. Ja sam pitao ove SNS-ovce, glavne dame, ko je bio Prokop. Ja išao jedan put po osebu da ja to nađem. Čekaj, ti pričaš sa SNS-ovcima? Pa bilo neki skup u Hajatu, pa bili ovi SNS-ovci. Pa mislim, jel oni pričaju s tobom? Jel te nekad neko zvao da te nešto pita? Nis, za neko mišljenje? Ovako će da kad sretno slučaj, ne, nije. Dobro, nije. Da pitam, rekao možda. Nije ni važno. Dobro. Ja sad se kažem njima, ajte vi kad se to projektujete tamo, je li ko bio? Ja sam pitao studenta, niko ne zna. Ja išao specijalno da to nađem, jedno da se vratio Leptiru. Ono rudo, pa nema ulica. I ovaj jedan znao. Znaš ko je znao? Ko? I to sam vodao priznanje. Bivši direktor Telekoma Ćulibrk. Rako Ćulibrk, svaka čast, izgubio sam, ti znao. Kako je on znao? Pa on čovjek išao iz Rume vozom na fakultet i tu je presedao, ali znao je. Niko od tih glavni nije nikad bio. Znači, kako možeš da staviš stanicu? Kad je u Amsterdamu na vodi u centru grada, u Parizu, u Beču, ba gde hoćeš, Grand Central u New Yorku, pa ljudi, ko je našao? Mislim, a mi smo tri stanice izmislili. Banja Luka, Novi Sad i Beograd. To smo samo mi uradili. Nek mi nađe neko da je izmestio od Honolulua do ovde. Pa čekaj, pa što ljudi to radi? I sad je jeftinija karta iz Banja Luke autobusom do, vozom do stanice, a onda te čeka taksista i vata koga stigne. Dobro, nemoj sad, imamo novi cenovnik gradskog prevoza u Beogradu, prema tome nemoj to. Ne, ali evo recimo tipičan taj premer. Ja ne mogu da shvatim ko donosi te propise. Ovaj što neki dan čitam u novinom. Pošto sam ja pešak, ja peške idem. Jer ja kad sedem u kola i tako sam garažu kupio da dok ja izađem ja se ne vraćam 15 dana. Tu ni se može ući ni izaći. To je napravljeno, brale, da je kaki ko flaše. I ja kad izađem, evo sad ću izaći sljedeće nedelje, idem 15 dana, ne, nema. Ne vraćam se ja. A ti ostavljaš kola? Pa ne vraćam se ušte u Beograd, ja i kola ne vozim po Beogradu. Pa ne, ja nisam ni obučen da vozim. I ovaj, ne, sad mi ode misao. Dobro, dobro. Reci ti meni, kako si ti osjećaš, kao pobednik ili kao gubitnik? Ne, pa ja se osjećam, što kažu, ja sam se izborio za jedno pravo tokom čitavog života, to je da imam pravo na slobodu, da imam pravo da radim šta hoću. Ja sam i hteo da budem profesor, ja sam i hteo da podučavam, pa ko će da čuje. Jesmo li mi onda pobednici ili drugo, ja sam privilegovan čovjek, ja sam jedina sin sa četiri sestre. O, bravo, ja sam rođen kao željeno dete i meni ne treba da me voli vlast. Mene voli čitavo Knež Polje. Da si ti neko? Pa šta ja znam da sam ja da sam neko, možda bi više ljudi slušali. Jer ovdje se sluša šta govori Moskva, šta govori Washington, a ne sluša se. Univerzitet je zaista po tome, akademija, sve je to borba za panaže, sve je to za sinekure. To bi trebalo sve ukinuti, sinekure, pa bi vidjelo da ko bi se za to otimo. Je li besmisleno to? Ali zemlja u kojoj je profesor gimnazije je postao predmet sprdnje, ja sam skoro to video, Užička, da sad ne govorim. Ide profesor, ja znam kad sam ja bio, pa moji profesori su bili, to je mala jedna škola, provincijski grad, to su bile persone, bre. Ja nisam stigao njihov nivu. Koji su kao neki profesor Beogradskog univerziteta, kao ne, ljudi misle da ja nešto čak i znam. To je, bre, status bio. Ne, sad ide profa, nema zuba, nema ništa. Ja sam gledao tu neku našu elitu, ovi što su se obogatili. Je li prof, hoćeš ćevape da ti kupi? To nacija koja to sebi dozvoli, ni ona ni zaslužila da bude bolja. Znači, prosto škole smo mi ponizili, I to je sad, plodovi stižu dugoročnog ulaganja. Hvala ti puno. Ajde malo pored ovog pobednika da ga pipnemo, možda će da se zapati, što bi se rekao. Ne.